Epidemiološka situacija u Pirotu ocenjuje se kao nesigurna, ali stabilna. Koronavirus cirkuliše u populaciji i registruju se pojedinačni slučajevi zaraze. Prilike na 5-6 dana, jedan ili dva pozitivna. U septembru je ukupno registrovano, odnosno sigurno je bio veći broj, ali toliko je potvrđeno 7 slučajeva. Evo, u oktobru jedan slučaj pozitivan od juče, uzorkovan. Dva bolesnika se leče na grudnom odeljenju, od kojih je jedan sumnjiv. Ono što je značajno epidemiološki, da pratimo i broj pregleda. Iz tog broja prvih pregleda u COVID ambulantama vidimo da nema nekog evidentnog povećanja. Na portalu e-uprava omogućeno je elektronsko zakazivanje PCR testiranja na lični zahtev. Među laboratorijama koje su u ovom sistemu je i Zavod za javno zdravlje Pirot. Građani će moći da elektronski zakažu termin posle otklanjanja tehničkih problema, kaže doktorka Radmila Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje. Elektronsko zakazivanje na lični zahtev u zavodima i laboratorijama je trebalo da bude pokrenuto od 1. oktobra. Baza je, mislim, trebala da bude aktivirana i jeste, ali tehničkih problema negde imamo, odnosno sa republičkog nivoa, pošto je uprava na internetu, negde ne možemo da vidimo, ljudi mogu da se prijave, ali mi u zavodu ne vidimo ko se prijavio. Testiranje je moguće zakazati i putem Nacionalnog kontakt centra Ministarstva zdravlja pozivom broja telefona 011 362 0000. Cena testiranja na lični zahtev za građane Srbije je 6.000 dinara, dok je cena za strane državljane 14.110 dinara.